Zdravo, deco. Ispričat ću vam priču o Marsovcima koji su ukrali Novu godinu. Sleteli su u Božićno selo, kidnapovali Deda Mraza kroz dimnjak njegove kuće i odveli ga u svemir. Daleko, daleko, iznad zgrada i iznad neba, u neki zvezdani grad, na nekoj drugoj planeti. Daleko, daleko. Zločesti Marsovci kreću na put, ukrašće dedu i poklone. Na Novu godinu kvare nam san, skovaše jako lukav plan. Neće se deca radovati najlepšoj noći u godini. Zli kraljevci odnesoše sve lepe igračke i poklone. Ali onda su Irvasi primetili da se dešava nešto jako čudno. Nije bilo Deda Mraza u kući, nije bilo poklona. Mi smo hrabri Irvasi, traže se svemirski zlikovci. O, ne, Marsovci su ukucali pogrešan program u kompjuter i razneli su svemirski brod. Da li je to kraj Deda Mraza? O, ne. Pogledajte, deco, nešto leti na nebu. Neki pokloni. I Deda Mraz, eno ga. Ti glupi Marsovci, sada će ostati bez poklona.